Nezdrave misli u mojoj glavi govore glasno. Pokušavam da ih ugušim, ali ne mogu. Pravim se da me ne pogađaju, ali bol i sumnja rastu iznutra. Padam sa visina, gledam kako se sve raspada. Znao sam da sam mogao sve to promeniti od početka. Borim se sam sa sobom, borim se sam sa sobom. Ne mogu da trčim s ovim teretom na leđima. Ne mogu da vidim jer sam fokusiran na prošlost. Ne mogu da dišem, moja